Jugoslavije nema više. Nema više, ništa, vidi, gdje, vidi, nema, vidi, vidi, rebetne ogromne, vidi. Vidi, ovdje, a ovdje još jedna, i ovdje još jedna rebetna, vidi. Vidi muha, puna soba. Dobar, si jedan huligan, evo te. Čovjek, fino s tobom razgovara, ti ko budala se ponašaš. Bile. Te! Da ugasi isto jedna. Ma ugasi, evo, idemo, daj vam još dva sata svi. Džubre, jedno bez obresno. Šta si rekao sad? Ko da nisam čuo? Evo, opet sam sjeo. Ko da nisam čuo? Ajmo opet. Potpišeš ovdje i voljno, ajde. Joj, muha, u sobi, joj, joj, muha. Joj, muha, joj, vid koliko ih ima, vid. Ha? Je li tebe grizu? Au, p***u maternu, koliko ih ima muha. U jebote, p***u muha. Joj, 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 joj. Aj, fino, ajde, ajde, dobro si, dječko, dobro si. Bile. Moli, brate. Da upalim sto jedna. Pa upali ga, jeboga, ti. Ha? Nemoj plaka, dobro si, dječko, ajde. Ajde, samo potpišeš ovdje. Joj, sunce moje milo, sunce moje milo, evo novog broja, novog broja muha. Evo ih, tisuće po tebi, tisuće ih ima po tebi. Šta ću s tobom sad? Ide mi na kuću. Pa kuće su? Joj, joj, lutko moja, odmah ćemo novi tretman. Nećemo više muhe rukama ubijat, nek pištoljom. Vi ste sadist jedan. Nemoj biti budala. Sadist. Nisam ja sadist, ja sam Mile. Evo nova ovdje, ajde, piši, idemo, ajde, voljno, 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 ajde. No, nemam kemijske. Nemaš kemijske. Joj, zlato moje milo. Milo, moje zlato, ja bi ti glavu sad otkinuo. Da bi ti narađe glavu otkinuo. Mile! Mile! Da je? Dođi ovdje. Dobro, hoće li to? Vidi ga malo razgazi. Hoće li to? Vidi ga odvedi malo u sobu. Nemojte, nemojte potpisati. Hoće ga dole odvedi. Sve ću potpisati. Kod slomca ga odvedi, ajde. Sve ću potpisati. Jel ne? Da. Promijenili mišljenje. Nema više mira. Dajte potpisat. Jel ne ćeš potpisati? Daj, papirić radi. Daj, daj, daj. Dajte hartiju i... Eto, eto. Jel si rekao da ću potpisat? Joj, zlato moje, zlato. Vod ga dobro. Vodi ga s očiju. Vodi mi ga s očiju. Evo, sad ću zbilja potpisat. Ajde, još se utiši. Potpisat ću sad 100%. Šta ćeš? Potpisat ću sve što mi date. Sve, sve, potpisujem. Neću. Ja rastrojem Jugoslaviju, ja sam Aki Naki. Kaki Naki? Najgori sam ja. Je li? Da. I on će potpisati. Šta da mu radi? Ne znam. Šta da mu radi? Ne znam. Šta da mu radi više? Ja nisam, mi je, nisam, dobar je on. Ja više dobar, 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 dobar. Mogu još jednu cigaretu? Dobar je on, možeš, možeš, ajde, ajde, ajde. Sve je početno. Ko da nije ne bilo? Uzmi, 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 uzmi. Nemojte mi zajbavu. Uzmi, uzmi. Ajde, sad potpisaj pa. Zašto bi se svađao? Zašto bi se svađao? Stvarno, glupo. Joj! Šta je? Zapalio sam slučajno ovo. Slušne mrve, ti jebeno, slušne mrve. Nisam namjerno! O, daj vam, ne stojite li cigara. Evo ti muha. Nisam namjerno. Ne znam šta ću to vam se. Mile, vodi ga, ubij ga. Nemojte, evo, sve ću popisati. Vodi ga, neću, gotovo je. Sad ja nije. E, sad je meni već dosta. Sad da joćeš. Vodi ga, ti se, daj. Ajde, ajde, tiši se, tiši se. Joj! Ajde, sad ti piši, jako znači. Jel ti bolje sad? A? Jel bolje? Mi niste normalni, nije dva. Šta? Uđaci je. Maku te u šapu da čujem. Šta je bilo? Šta je? Ko te tu? Ona je vaš.
Nije valjda. Je, sad mu recite zašto me tuko. Ma sigurno razloga. Recite mu da me ne tuče. Nikakvog on razloga nije imao. Gdje ti to boli? Gdje li pokaži? Nigde. Čekaj, imam Hanza, pa to je zvala. Ne treba mi. Da vidim, gdje. Recite mu da me ne tuče više. Reću mu, sad će on. Sad mi recite predam. U doćanu mi sad će doći. Gdje ne, ako mu ne kažete predam da me ne tuče više, ja ću onda potpisat. Recite mu, nemoj tuć. Nemoj tu, šta je bilo? Hoćemo sad fino ko ljudi ili... Može. Ja može? Može, brate. Ajde, gdje smo bili, zašto i sve? Može. E, hoćemo sad to potpisati. A šta trebam izjaviti? Samo ide, sve piše. Sve. Ali piše za dve trafike što nisam napravio. Ma, šta te briga? Koliko što me briga, sad isto da mi lopu. Šta se ti oko toga vaćaš? Potpišeš i... Jel mogu ići on? Ko ptica? Jel može? A šta ako ne potpišem? E, onda ne znam više. Onda ode i ne znam ko ćete više biti. Ajde, dobar si ti dečko, ajde. Ajde, evo naš se izrežavati. Zatvorit ćemo se dućani, sve, neću ništa moći kupiti. Ajde. Ajde, potpiši. Imaš ti. Imaš, potpiši se znači. Mile! Da? Daj djeci to olovku. Nema olovke. Nema nigdje olovke. Nema olovke. Šta da radim sa tom olovkom? Nemoj ti sad zajebavati. Čovjek hoće potpisati. Nema, šta da ti radim? Nema. Nema nigdje. Eto vidite, gotovo, mogu ići sad. Mile! Pa da. Pa nema olovke. Nema olovke nigdje. Sad ćete mi sve vrtati. A? Vidi sad. Što mi taška kovu? Da. Evo, olovke. Gdje da potpiši? Ovdje. Ja sam, ne mogu sad ići. Ma naravno da ne možeš. Naravno da ne možeš. Kud ti sad iš? Pa recite da mogu ići. Pa možeš ići, ali samo preko tamo. Kud? Pa kod mene si gotov. Što se mene tiče, od mene možeš ići. Pa idem ja. E, aj ti, fin. Ajde, doviđenje. Mile, evo ti ovoga. Jesi gotov. E, sam, hvala. Ti se možeš.